dan svima, ovo je već recimo četvrti put da se okupljam u ovom sastavu, nekako mi se čini da sve više i više ima ovdje ljudi i ovo je super jedna stvar koja nam se dešava i ovo partnerstvo, mislim, iako što je gospodin gradonačelnik, projekat se završava za neki 4-5 meseci, ovo mi smo do sad imali sastav da radimo još neke slične, zanimljive stvari i da zajedno odredimo neke lepe aktivnosti koje će poboljšati život građana Pirota i okolinu, čak i nekih drugih opština. Znači, ja se zahvaljujem na početku ovog mog kratkog, nadam se vi vjerovatno govora, gospodinu gradonačelniku i pogotovo Milici Golubović, koji su u startu prepoznali važnost ove naše saradnje. Mislim da je ova saradnja, da smo svi imamo korist obostrana saradnja, pogotovo vi ovdje koji ste prisutni. Osim ovih ekonomskih grantova, ja bih samo dodao, gospodin gradonačelnik nije rekao, znači, dogovorili smo se u stvari da ovo što ne kaže, da kažem ja. Imamo i druge aktivnosti, imamo veliki broj radionica, do kraja projekta će biti preko 400 radionica sa decom koje su kreativne, koje su edukativne, koje su sve zanimljivije i sve popularnije. Osim toga imamo dve lokalne inicijative gdje smo pružili podršku i pomoć dvema organizacijama. Sad ja moram da vidim kako se oni zovu, to je podrška starim licima preko 65 godina. Udruženje građana koje zove se LAV, vjerovatno znate neke od vas to udruženje. To je podrška starijim ljudima u dostizanju digitalnih vještina, u korištenju računara i to mislimo da je to jedna jako lepa stvar, jako je popularna, u svetu je sve zanimljivija i sve se više koristi, da ljudi preko 60, preko 70, preko 80 godina koriste različite vještine da nauče neke nove stvari, tako zvano celoživotno učenje. Druga stvar, podržali smo organizaciju GEA, Ekosocijalna pomoć, koji su imali jednu jako lepu ideju da sakupljaju, ili već kako se kaže, prikupljaju grane, grančice po parkovima, po različitim površinama, jer od toga prave sečku, a od toga da se pravi biopelet. Obe inicijative su bile jako zanimljive i veoma smo srećni što smo podržali i tako te inicijative. Također bih se zahvalio medijima koji nas uvek prate na ovakvim događajima i koji su nam, mislim, jako bitni da ovu priču prošire i da nas podrže u ovim našim zajedničkim akcijama i također našem lokalnom partneru Ternipe, koji je stvarno nezamenljiv partner u ovim stvarima. Evo, tu su naši prijatelji u zadnjim redovima, zajedno sa Lazom, pošto smo kao domaćini ovdje prisutni. Tako, eto, jako je lepa priča, pokušavamo da proširimo ovu priču. Tu su neka mnogo zanimljiva zanimanja. Evo, ja sam malo pre čuo to, imamo molera i keramiku za frizerske radnje, cvećare, školu online jezika, organizacije različitih vrsta događaja, igraonice. Mislim da ste jako maštoviti, mislim da je jako zanimljivo ono što ste predložili i nadam se da ćemo se za godinu dve sresti, da ste i vi nekoga zaposlili, da su vaši mali biznisi počeli da rade, da je taj period inkubacije prošao, a mi ćemo vas i dalje podržavati ukoliko bude